Podeljena mišljenja. Autor pesme Vojkan Đurđević. Ne poznajemo se, a već mnogo puta smo se sreli. Ćutanjem je podeljeno mišljenje između nas. Minula sreća se davi u bolnoj utrobi izneverene reči. Promaja gordih misli nas ubija. Ispijamo ponoć i podne 4 puta dnevno na 6 sati. Razmeštamo po svome redosled odigranih slika, premazanih slatkorečivom tišinom. U mestu gde smo rođeni, mural koji su nam posvetili, prekrili smo krečom od svojih kostiju. Svoje korenje smo pustili niz vetar i njime se hvatamo za nebo. Ruke se peru međusobno, kao melem toplotu polažu na iscrpljeno telo nade. Srce nam se probija napolje, da ne kasni zapuštenom reči. Nekome ćemo za dušu zapaliti pesmu. Pojma nemamo kada će doći taj dan, koji sem nas niko tako istinito ne sanja.